Здраво, другари! Здраво! Добре у нова епизоду Така Мака! Днес Емилия почнемо нову серию Женскица! И прва кандидаткиня е Леона. Нека прича почне! Ja sam Leona, ja sam najpopularnija likuša u školi. O, čao Leona! Čao. A čao, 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 ja ti pričam što meni. Zdravo, zdravo. Oh my god, moram da sedem po tebe. Ja sam tu isto. Ja sam tu, ali who cares? Sedi dalje od nje, ko zna da li je neki zločinac, da li će me ukrasti. Kako mrzim svoj život. Nije život problem, nego problem je ova deca što imam. Dobar dan, deca! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Porazvat ću vas da čujete vaše kontrolne. Koje kontrolne? Da, juče ste radili kontrolne i sad ćete se. A, one iz... iz biologije, jao, crčiću. Gospodite, evo, ako hoćete čaj. Da, da, možete. Evo, sipat ću vam. A ćete za medom? Nekako, samo malo požurite. Okej, okej. Evo, trčim svom brzinom. Trčite jako brzo. Prevašila. Jo, bož. Evo, idem nazad. Evo, stojat ću ti ovdje ako ti bude zatrebala, sinko. Možete ići na pauzu. O, hvala Bogu, moram da odem. Dome i gospode, to je deco, kontrolni su ovdje. Dođite da ih pokupite, molim vas. Hvala. Yes, konačno ćemo čuti ocene. Ja mislim da sam dobila 5, zato što ja sam najpopularnija. Ne, nisi. Ja sam Leona, ja sam popularnija od tebe, genije. Ajde, sad ćeš da viš kako ću dobiti 5. Leona! Evo me. Dobar dan, nastavniče. Znate mene, ja sam Leona, najpopularnija, najbolja i najlepša. Leona, znam te. Molim te, samo čuti i drži tvoj kontrolni. Samo da ga nađem. Nope, nope. Nim. Evo. Čik, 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 čik. Koja je ocena? Trojka, što? Čekaj, molim te. Excuse me? Tri. Malo ste pogrešili, malo proverite bodovanje, sigurno nije dobro. Evo, proverim. Imaš samo jedan bod. Al, treba ti makar još pola boda da bi dobila 4. A pogledajte, to što sam lepa malo, za sve one silne projekte što sam radila, mi dajte makar pola poena. Ajde, ne budite takvi. Ne, Leona, kontrolni je kontrolni. A molim vas, imamo A+, smanjite mi ovaj na A i dajte ovdje 4, molim vas. Ne mogu to da uradim. Daću vam moj super kalkulator. Ne. A vašu omiljenu knjigu? Ne. Nećete omiljenu knjigu? Leona, čuti i uzmi ga. Ali nasljednje to ne može da bude moj kontrol. Vi znate ko sam ja? Pa ja sam Leona, najlepša, najpopularnija. Klik, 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 klik. Sam ja. I najpametnija. Tako da ja... Leona, nisi najpametnija. Excuse me! Ja ne najpametnija. U stvari... Ja ne najpametnija. Maja je najpametnija. Maja je niko i ništa. Ona neće ništa postići u životu.
Hoće li ona dobit će Vukovačku diplomu? Vukovo i... diploma ne, ma ti ideš, ne možda polažeš srpski opet. Ne! David Jones! O bože, kako dijete. Mija. Mija! Evo me! Svaka čast, mogu reći. Ne, naravno, ne dobiješ ove ocene, izvoli A+. A pošto je ovo posljednji, znači ovo final test, tvoja Vukova diploma je ovdje. I pohvalit ću te tvojim roditeljima. I izvoli ovo. Oh my god. To će piše tvoje ime na tome. Dobila sam Vukovu diplomu. Anja! Kad ću ja sam Manta? 4. Yes! Pošto si prošla, ideš da biš Vukovu diplomu. Yes! Ne, mama... ne Vukovu diplomu. Imamo dve vrste diploma. Vukova je za odlične, ali ti nisi odlična, već je vrlo dobra i ovo je diploma da si položila naš univerzitet. Yes! Mama i tata će me pohvaliti dan. I ja sam dobila. Woohoo! Marko! Evo moje, stižem. Sad sam dobio. 4. Yes! Dobiješ diplomu za položenje ovog univerziteta. Mm. O, da. Koliko to sam ja. Molim te, bez pevanja. Čak ni ne znam da pevaš. Bolje. Ćeva čuti. Šta je to? Čekaj, idem da pitam Nasinka. Nasinče! Šta je? Našla sam grešku u vašem kontrolnom. Koja greška? Vidite ovdje, ovaj tačno ovaj zadatak. Da. Ovaj ovdje. Ja sam napisala tačan rezultat. Rekla mi je Mija, vaša omiljena učenica, da je to tačno. I da nosi tačno 20 poena. I da to je onda B+. Tako da... Ne bude li ti mi dalje. Ima da se tužim. Tužit ću se. Ne možete da se tužite. Sama... Mija. I ovo treba meni. Samantha! I kako se već zoveš, ostavi tu diplomu. Ali ja trebam da položim ovaj... Daću ti je sutra. Važi. Neću sutra, hoću danas. Sutra kada budu svi dobili. Ne, hoću danas. Ne možeš. Hoću danas. Okej. Ako hoćeš tako. Hoću danas. Hoćeš tako? Hoćeš tako da se mi igramo? Ne igram se, ne igram u Monopol genije. Lol. Idemo. No, ja se pravim. Come on. Dobro, kad si tatki smore, evo ti više. Idem ja, vidimo se sutra. Iz čega bi voljela da dobiješ povišenu ocenu? Iz nečega, aj čao. Dobro, smanjit ću i. Izvinjavam se što kasnim, ali morala sam da radim moje nokte, znate, za sušenje za prom queen. Ajde, likonja, stoj, ja sad sadim. Alo, ali to je moje mjesto. Stoj! Okej, dame i gospode, dobrodošli na proglašenje završne škole. Dobijate diplome da ste prošli naš univerzitet. Pre nego što... Ajde, više likonje, pređi na stvar. Ćuti! Ne, dosadno je. Sačekaj, za minut će on doći. Dobro, moram da sušim nokte. Ćuti, tiha! Sušim nokte! Suši ih na vetri! A da kažem... znači, ovaj univerzitet je davao sve od sebe. Hvala svima što ste prošli, to što ste bili sa nama. Dobro, daj mi više diplomu. Dobro, Leona, evo dajem ti diplomu. Prva je koja je prošla... Prva koja je prošla... Jeste Mija. Aplauz za Miju, hvala. Bravo, Mija! Bravo, Mija! Mija!
Hvala. Bravo, Mija, čestitam ti. Sljedeći je Marko. Yes. Hvala. Ana Marija. Hvala. Samantha. Tu sam. Hvala vam mnogo. I na kraju, nažalost, nije nažalost, ps, nažalost, čula sam to! Rekao sam, ups, nije nažalost. Loena! Hvala lepo, sad doviđens. Morate se sačekati da bacite vaše kape. A meni aplauz? Evo, evo, bravo Dušice, bravo Dušice, aj babu skoro pomeriti, bravo Dušice. Oj, oj, pa oni jesu, ti su direktori i direktorka. Bolje da ćutim. Uf, sranje. I sada na tri bacajte kape. Jedan, dva, tri, bacajte kape! Na sreće, jel ja mogu da zadržim ovu kapu, stvarno ne bi da je bacio na pod, malo sam je uglancala, pa ne bi stvarno. Ne možeš, moraš da je baciš. Ne, moja je buk, guten bye. I drugare, to bi bilo sve sa tamo. Nadam se da se svidala ova pričica, bye.